Ja se jedin noša, svi pobjegli, jevi ga, ostala svoji ranjenici u svom bijedom, sirotnijom. Ste kirurg? Ne, šta si? Završio se. Kako ne? Pa A reci mi, šta je bilo si još? Vidimo ih, ne znamo gdje su. ja sam krenuo. Je li u bolnici što je ostalo? Ne znamo, nema niko u bolnici. Nema u bolnici niko. Nema, tražimo, ne znamo gdje su. Doktore, kako je stanje sa vašim pacijentima? Pa, momentalno ne znamo kakva je situacija, ali Hrvatska vojska se ponaša zaista korektno što se tiče ranjenika i nadamo se da će tako ostati. Korektni su. Pohvalio bi ove dečke iz Varaždina, bili su vrlo korektni. Jel? Vi kao... Upamtio kako se zovu, bilo bi drago da znam kako se zovu. Vrlo korektni dečki. Vi ste kirurg. Da. Da li imate samo kirurške pacijente ili ove druge vrste? Samo kirurški, ja sam kirurg. Vi ste jedini od osoblja bolnice koji je ostao uz bolesnika. Ja sam doktor sam za sebe. Ja svoj posao obavljam sam za sebe. Hvala najviše. Hvala.